Kralj Paconja, čudo od pljačkaša, je napokon pronašao najveći dobitak. Krle, pogledaj, ovaj svetlucavi plen i sve je moje. Možda jeste, a možda i ne. Šta vas dvojice radite na dvoru kralja Paconje? Imamo poruku za tebe od šefa Lasice. Lepo što si se setio nas. Kako glasi poruka? Evo poruke. Šef ne želi da mu se stranci mešaju u posao, razumete? Da, držite se svog terena. A to je upravo to što sada radite. Svatate, lepak. Idi i reci onom žutom mališi, neko mora da spreči te lasice da ne kradu moju ukradenu robu. Da, odmah idem, da. Jedno žankine ovce. O ne, zli vuk. Ovca je u nevolji. Je li to zaista bilo neophodno? Detektiv Muflja će da se maskira. Moram da uhvatim zlog vuka. Ti čekaj ovde. Šta je ovo? Ovo je suviše lako. Dobro, vuk konja uhapšen si zbog pokušaja kidnapovanja ovce. Bio si bezobrazan. Ja volim da ludujem na žurkama. Ne može, ideš sa mnom kući. Maler, ne želim da idem kući. Nikada ne mogu da se zabavljam. Kako su šašavi. Mufljuzu je dosta glupih slučajeva. Mufljuz hoće pravu akciju. Zli momci, kralj Paconja, Svetlucavo, moraš da pomogneš. Izvinite. Izvinite. Hvala. Matador Mufljuz spreman za posao i uhvatit će zloće. Nemoj. Ovo će da te nauči da se ne hvataš u koštac sa lasicama. Jo! Toro! Dobar bik! Jo! Mufljuzu se vrti u glavi, jo! Kakav plen, smrdo. Šefu će se ovo dopasti, ovo svetlucavo, a? Hej, pitam se šta imaju u ovom kovčegu, To je samo glupa muzička kutija. Okej, u redu je. Hajde, predajte se, dosta je ruke u vis. Kako god ti kaže, žutaču, šta nas imaš? Super. 2, 1. Opet onaj žuti čudak. Baš ne zna kada odustane. Ovo će da ga nauči. Bit ćemo dobri. Moji ste. Zaista bit ćemo mnogo dobri, bit ćemo... Ovoga puta se nećete izvući. Da se to dešava? Nevin sam, kad vam kažem, nevin sam, nisam to uradio, nisam. Hej, Mufljuz ima ideju. Pametan Mufljuz. Gospodin Mufljuz će se vratiti posle ovoga.
A sada se vraćamo gospodinu Mufljuzu. Ja, Mufljozu je potrebno još malo vremena. Ja? Da vidimo što se ovdje dešava. Ne? Ha? Ha. Da vidimo šta, kako ćemo ovo da uradimo. Evo ga. Vreme je isteklo. Odlično, odlično. Mufljozova omiljena serija, dimljena haringa, privatni detektiv. Lopov će da ukrade ribicu. Šta je to? Kuco, zaustavi lopova. Joj. Draga, jesi li vidjela moj sat? Znaš onaj koji vredi milion milijardi? Nadam se da ga nisam izgubio. Kuca, uhvati lopova. Na njega. Sada je lopov hrana za kocu. Hajde. Hajde, hrano, uhvati hranu. Znači tu je sat. Mali lopove, ti si kriv pas. Moraš u pseću kućicu, gospodine. Kuca je nevina ovoga puta. Mufljoz će da nađe pravog lopova. Zato što sam ja Mufljoz detektiv. Sada će da vidimo koji je pravi prestupnik. Imaš li alibi? Nećeš da prečaš, a? Ja sam lutka Betty i nikada nisam kriva. O ne! Mufljoz misli da je pravi lopov. Peci, Hrle. Kako ja? Da ti! Priznaj, ti si ukrao sat, ti si. Ne. Ne možeš nam ništa, nemaš dokaza. Mi imamo svoja prava. Mufljoz će da pronađe dokaze. Da vidimo. Šta to radiš? Toliko što se tiče tvojih dokaza, osim toga, kako da znamo da ti nisi lopov? Hej, Mufljoz nije lopov! On je bio na mestu zločina, ja mislim da je on pravi lopov. Hvatajmo ga! Mufljoz beži odavde! Hej, imam plan kako da uhvatim lopova u Mufljoz zamku. Da, sve je spremno. Već je kasno. Gde je lopov?
puštajte me napolje, mofljazi nevin! Hej! Hej, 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 hej! Ne možeš mi ništa? To ti misliš? He? Dakle, ko je ovaj lopov? Paconjaca ja! Jo, mofljaz je to znao sve vreme. Ma nemoj! Ne dam ti svetlucavi sat jer je moj! To je bezobrazna kuca. Ne možeš da očekuješ da ćeš se izvući ako... Može. Uhvatio si odvratnog glodara. I pokvarenjak je ukrao moj sat. O, razumem, momče. Ti nisi ukrao moj sat, već ovaj pokvareni glodar. Tako je. Dobar si ti. Možeš li da oprostiš svom gospodaru što te nepravedno kaznio? Reši se tog čuda i dođi nazad u toplu, udobnu kućicu. Hej, detektiv Mofljoz i kuca su spasili stvar. Hej, slučaj je gotov. Jo, fuj! Jo! Jo, sada će Mofljoz da upadne u nevolju, evolju. Gospodin Mufljuz će se vratiti posle ovoga. A sada se vraćamo gospodinu Mufljuzu. Ovo bi trebalo da pomogne da... Nema problema. Nema problema. Mofljoz će da pomogne. Čoveče.